po tradiciji škole godinama veliku pažnju posvećuje takmičenjima i pripremi deca za samo takmičenje, naravno i njihovo motivisanje. Za to prošle nedelje i unazad su održan veliki broj takmičenja i naša deca su postigla izuzetne rezultate. Evo, moram da kažem da na Misliši održan je okružni nivo 5 naših učenika, treba da ide na republičko takmičenje iz Misliše. Čekamo kada će organizatori javiti datum. Takođe, evo, ja ću pročitati, veliki broj takmičenja je bio u toku ovog vikenda. Mi iz fizike imamo 2 učenika koji su osvojili prvo mesto i koji su se plasirali za republičko takmičenje. Imamo 2 druga mesta, 3 treća mesta i 2 pohvale. Iz istorije imamo 2 učenika koji su osvojili prvo mesto i ja mislim i maksimalan broj poena, ja mislim da će oni takođe ići na republičko takmičenje. Iz francuskog jezika imamo 1 prvo mesto, čekamo obaveštenje, ali ja mislim da će i tu biti republičkog takmičenja. Iz književne olimpijade, koja je takođe bila u toku vikenda, imamo 2 druga mesta, 1 treće. Što se matematike tiče, takođe je uspeh izuzetan. U 4. razredu imamo 1 treće mesto, 4 druga, 4 treće i 1 pohvalu. U 5. razredu imamo 1 prvo mesto, 2 treća i 1 pohvalu. U 6. razredu imamo 1 prvo mesto, 2 treća i 1 pohvalu. U 7. razredu imamo 2 prva mesta, 1 drugo, 2 treća i 1 pohvalu. Od ukupno 7 učenika koji su učestvovali, znači svi su skoro postigli rezultat. I u 8. razredu imamo 1 drugo mesto. Takođe, što se takmičenja Mali Pjer tiče, imamo 4 učenika koji su se plasirali za republičko takmičenje i 2 učenika koji imaju drugu nagradu. Takmičenje iz hemije republičko, takođe sada i jedan naš učenik će ići na republičko takmičenje iz hemije. Možda nisam pomenula baš sve, ali... Ali nekako uliva nadu, svi ovi rezultati postignuti na takmičenjima upravo pokazuju da su deca, bez obzira na specifične uslove u kojima su radila tokom ove godine, imala vremena i da dodatno unaprede svoje znanje i to sada dokazala na takmičenjima. Da, jeste. To stvarno uliva nadu i pokazuje negde da će deca uspeti da su u ovoj situaciji koja je vrlo krizna i teška i za njih uspeti da se razvijaju normalno i da pre svega, što je najvažnije, ja to uvijek ističem, budu srećna i zdrava.